Danas, gospodine Sotirov, prvi radni dan u novoj godini i ovde u pogonu 1. maja, sada već e-Mirolja, uveliko se radi na pripremi proizvodnih linija kako bi proizvodnja počela prema vašim planovima. Evo da kažemo, koliko sam mogao da vidim, tu su ekipe mehaničara, radnika na održavanju. Šta se sve radi? Prvo svim slušalcima da čestitam novu 2018. godinu, da svima poželim uspešnu i puno zdravlja svim slušalcima, a u ime kompanije e-Mirolja posebno želim da se zahvalim radnicima koji će najverovatnije u najvećem broju da se vrate ponovo na rad u ovoj fabrici. Pa evo, kao što ste rekli, mi smo počeli sa pripremama, takav je bio i program naš, s obzirom da je Mercatus imao ugovor o zakupu ove hale gde se sada nalazimo do 31.12. Oni su izašli iz ove hale i svoju proizvodnju nadalje će da obavljaju u proizvodnom pogonu Gali, gde već imaju svoju proizvodnju, a mi vršimo pripreme za početak naše proizvodnje. Po planovima ta proizvodnja bi trebalo da počne negde oko 15. sada, možda to bude neki dan preko toga. Sve zavisi koliko ćemo brzo da uspemo da ono što smo sve zacrtali da realizujemo. Vi vidite da je ovde ekipa održavanja sa kojima su već zaključeni ugovori o radu, već u hali i da vrše pripreme. Postavljaju se nove tehnološke linije prema programu koji treba da se radi privremeno u ovoj hali. Kažem privremeno, s obzirom da se planira da ova hala u buduće radi muški program, pošto su mašine, kompletna oprema i linije postavljene za proizvodnju muške konfekcije. Znači, sve dok ne stigne muška konfekcija, ovde će privremeno da se radi ženski program. I u tom pogledu su već obavljeni razgovori sa brigadirima, zaključeni su ugovori sa brigadirima koji će za početak da rade i planira se da tamo od 15. 16. krene 100 radnika sa proizvodnjom. Sa tim radnicima je već obavljen razgovor, oni su obavešteni o terminu kada bi trebalo da počnu sa radom i mi smo se dogovorili, znači svako od njih će biti posebno obavešten tačno o terminu kada kreće proizvodnja. Kao što vidite, još uvek u krojačnici ima 20 radnika, to su radnici Mercatusa, njima je vlasnik ponovo izašao u susret da, s obzirom da nemaju sopstvenu krojačnicu u pogonu Gali, da ovog meseca kroje ovde, pa nakon toga će da instaliraju, pošto koliko znam da su u pregovorima oko nabavke njihove opreme. Evo, to je što imam za početak da kažem. Nadam se, znači, da će 2018. da bude u svakom pogledu uspešna, prevashodno za bivši 1. maj, Akamura 1. maj. I mislim da nakon 2,5 godine, od kad je otvoren stečaj, dolaze bolji dani za fabriku i za sve zaposlene koji će ovde da sebe naći.